8 godina ljubitelji boksa iz Novog Sada su čekali na mečeve naših klubova u domaćem prvenstvu i čini se da je tom čekanju došao kraj. Prva srpska liga ponovo će biti centar zbivanja ove plemenite veštine u Srbiji. Pet klubova učesnika, Vojvodina Mikromarket, Loznica, KG iz Kragujevca, Lazarevac i Radnik iz Bjeljine, će uz pomoć Bokserskog saveza Srbije pokušati da vrate boks na staze starog uspeha. To će dati draž srpskom boksu i samo to može, naravno to je i Bjeljina i tako dalje, ali mi smo dovoljno mali da ne treba da gledamo tako usko, znači jednostavno to je šansa za ceo region da jednostavno eto ponovo počne da se vrati, da se takmiči. U Novosadskom klubu ozbiljno su shvatili učešće u ovom takmičenju. Ishodno visokim ambicijama su i oformili tim koji će činiti najvećim delom borci iz Novog Sada. Povratak na boksarsku scenu bivšeg kapetena crveno-belih i reprezentativca Miodraga Smiljanića u poluvelteru biće sigurno vetar u leđa Novosađanima u borbi za sam vrh. Moja kategorija, poluvelter kategorija, kao uvek je bila jaka i ostala je kao i svaka druga što kaže, ali potrudit ćemo se, daćemo sve od sebe. Još jedno zvučno ime vratilo se u redove Vojvodine Mikromarket. Nekadašnji reprezentativac i osvajač beogradskog pobednika Goran Despotović biće adut u teškoj kategoriji. Dok je dolazak beograđanina i bivšeg juniorskog prvaka Evrope Nikole Jovanovića veliki dobitak za crveno-bele u borbama poluteškaša. Hvala vam na ukazanom poverenju. Ništa, mi treniramo i gledat ćemo, damo sve od sebe. Zadovoljan sam statusom u klubu, bio sam na par treninga, odradio lekarske preglede, sve je okej, okay. Boksovaću u poluteškoj kategoriji, možda i najtežoj u ovoj ligi. Mlađu gardu boksarskog kluba Vojvodina Mikromarket predvodit će aktualni reprezentativac Srbije Dositej Todorovski, jedan od naših najperspektivnijih seniora u lakoj kategoriji. Uz njega bodove crveno-belima pokušaće da donesu i Miloš Stojković do 69, Miralem Ahmeti do 75, Dejan Gutešić do 81 i Petar Spajić u kategoriji do 91 kg. Nama Novosađanima izuzetna čast da možemo da branimo boje naše grade, još se da predstavljamo naš grad na nekom regionalnom takmičenju. Ne očekujem ništa manje od svojih kolega iz kluba, niti od sebe što mogu da poružim, odnosno očekujem uvek pobedu u svakom meču. Zvaničan početak prve srpske boksarske lige zakazan je za naredni vikend, a duel Loznice i Vojvodine na programu je u subotu 27. februara.